Aleksandra Tadić-Cipka posle takmičenja u Zvezdama Granda odmah je prionula na posao. Snimila je svoju prvu pesmu i spot za nju. E pa dobrodošli na partiju karata. Ja čekam Lepu Lukić da odigramo zajedno jednu partiju. Ovako je bilo na snimanju prvog spota pevačice Aleksandre Tadić-Cipke, koja je pažnju javnosti na sebe skrenula učešćem u show programu Zvezde Granda. A da li će joj se Lepa Lukić pridružiti na kartanju, vidjet ćemo kada spot bude gotov. Ono što je sigurno je da Cipka nije žalila novac za svoj prvi singl. Ja sam odlučila da budem zvezda i došla sam tamo gde je najbolje. Prvenstveno kod Saška, pa ovde IDJ Videos, tako da Grand televizija naravno. Rešila je da bude zvezda, a šta to jedna zvezda mora sve da ima. Mora da ima sve, znači sve da bude top, sve da bude pod konac, sve na izvolte. Zašto nosiš prsten moj? Tokom takmičenja uvek je govorila da je u retro fazonu, pa da li je i spot u tom maniru. Spot je za promenu modern, jako modern će biti, iako sam ja jednom prilikom rekla da sam ja malo zaostala sa tim spotovima, tako da će ovaj moj prvenac biti jako modern i nešto novo na našim prostorima. Pošto joj je idol bila Vesna Zmijanac, previše je obučena za spot. Očekivali smo i da ona otvori bundu i pokaže nešto više. Sve se vidi. Sve se vidi, sve što treba, vidi se. Ja sam tako zamišljala, ali imali smo, evo sad imamo malo drugačiju scenografiju, stil i... A rado bih ja razvukla neki mantil, ali danas sam tako u mogućnosti. Kupi mi sunce, kupi mi mesec, kupi na nebu zvezde sve. Reći će svako skupo je jako, ali ja nisam svako, zar ne? Zanimalo nas je i da li je istina da je kao utehu, pošto nije ušla u finale Zvezda Granda, od dečka dobila veoma skup auto. Dobila sam auto na poklon, onako malo za utehu, posle finala za Zvezde Granda, ali sada sam morala da ga prodam da bih priuštila sebi ovaj spot. Upravo, ljubav vodili, zadnji put ću dali i govorili. Pošto je čitav studio bio pokriven peskom kao u Sahari, možda je Cipka odlučila da za snimanje spota iskoristi i neku životinju, možda Kamilu. Ne, samo ja. Jedina riba u spotu sam ja i mislim da je to dovoljno. Uvek je volela da peva uživo i kada vidi mikrofon ispred sebe ne može a da nešto ne otpeva. A sad ćete da čujete kako zvuči novi Cipkin hit. Daj meni mikrofon. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću i preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Ja mislim da je to dovoljno. Taman da svima zagolica maštu, a uskoro ćemo čuti i čitavu pesmu. Hvala vam puno što ste došli. Ja sad moram da nastavim ovu moju igru u mojoj kockarnici, pa možda nešto i dobijem. Ljubi vas i voli vaša Cipka.